zatvarate, odnosno ja ću govoriti u svoje ime, naravno. Ja se osamim i onda sam sama sa sobom i svojim likovima, demonima, izazovima, sva što to bude, i smejanje, i plakanje, i neprospavanih noći, i čitav taj stvaralački proces je onako prilično zamršen i težak, i u mom slučaju vrlo emotivan, pošto se ja sa svojim likovima apsolutno saživim, teško od njih posle i odlazim. A ova druženja, zapravo ova interakcija sa publikom, posebno sada je u pitanju sajam, pa nemamo neku bližu ovako, moguće za nekom bližom komunikacijom, ali recimo poznavanje po bibliotekama, domovima kulture i tako dalje, ja uvek molim ljude da razgovaraju, da me pitaju, jer oni su došli zbog mene, ja sam došla zbog mojih čitalaca, sve ono što ih interesuje. I najdrže mi je, najdrže od svega, kada upoznam svoje čitaoce, kada se ispričamo, kada nakon ovog, da tako kažem, oficijalnog dela i potpisivanja knjiga prozbori po koju reč sa ženama, ima i Boga mi jedno sve više i muške čitalačke publike, to moram da primetim poslednjih godina. I najljepše od svega mi je, znate, kada mi neka mlada žena, na primer, kaže ovaj, vaša knjiga mi je promenila to i to, pogleda svete i učinila ovo i učinila ono. Tako da, to su nezaboravni trenuci. Ja sam stvarno za ovih 10 godina, nešto malo više, obišla celu bivšu Jugoslaviju, družeći se sa čitaocima i sve su to uspomene koje su dragocene.